Dobar dan, dragi moji gledaoci. Evo nas u mojoj emisiji Vizionarsko vreme sa Marinom Tomašević. Sve verne pratioce puno vas pozdravljam. Evo, danas je 23. juni. Prvo da čestitam i znaku svim rakovima i račicama rođendan i da vam poželim sve najbolje u narednom periodu, kako junskim i tako jurskim rakovima. I ne samo to, na prvo mesto što je jako bitno, mi hrišćani imamo post Petrodanski do 12. jula, a neka nam bude na putu i na pomoć i svima nama za neki, da kažemo, naredni period. 23. juni, 26. godina, 19 časova 1 minut, mesec je Lagi na 23 stepena i imamo Merkura u znaku Raka na 24 stepena. To je ovo. Sad ću da objasnim zašto to pričam. Mesec i Merkur su u kvadratu. Kako je mesec u Vagi iskvadratirano sa strane Merkura u znaku Raka, to znači da će danas i noćas i sutra hitne pomoći imati pune ruke posla. Preko dana od ujutru do 10 mnogi su mogli da osete malakselost, pad koncentracije, vrtoglavicu, bol u čelnom delu, u pritisku ili prenaglašenu prosetljivost. Jer mesec u znaku Vage je s Jupiterom poslednji put u 26. godini iskvadratiran od strane Jupitera u znaku Raka, koji samo što nije izašao i prešao za neka naredna 3 dana u znaku Lava. Venera je u znaku Lava, ona sa Plutonom ima jednu opoziciju, pa možemo da osetimo nelagodu. Danas između Venere i Meseca je lepa priča, ali ovo su dani požara, ovo su dani problematike, neprijatnosti, tuča, svađa. Mars kako izlazi iz znaka Bika, on je sve agresivniji i napetiji, pa prosto i naša koncentracija je jako loša, kako u saobraćaju, napeto je, da kažem, u svetu. Tako će biti u Grčkoj, tako će biti u Turskoj, tako u Italiji, tako u Francuskoj, tako u Holandiji, tako u Nemačkoj, tako kod nas isto u Beogradu, Srbiji, Bosni, Crnoj Gori i puno vas ovim putem pozdravljam. Ovo su jako napeti dani i treba, što se kaže, ovo sve izdržati. Ovo leto će biti jako teško. Ne samo što će biti papreno leto i vrućinčinama i zaparom i kišama raznim i promenjivo leto i negde će to biti u svetu i kao 3 ili 4 godišnja doba. Mi imamo dosta neprijatnosti preko leta. Imamo juli mesec je jako težak, imamo avgust mesec, imamo septembra mesec. Zapravo, hoću da kažem, imamo juli i avgust jako težak, kako u svetu, tako i kod nas, kako među političarima, ratovima, najmirima, jer imamo Jupitera koji ulazi u znak Lava. Sad ću to drugačije objasniti. Na nebu je jedan haos, jedan metež i ovo su dani pogibije, ovo su dani prekoračenja brzine, hapšenja, dani, da kažemo, naplata prinudnih izvršitelja, strašnih nervoza, svađa, tuča i čuvajte vašu glavu. Ja kažem, zašto kažem čuvajte vašu glavu? Ne mislim samo da čuvate vašu glavu, čuvajte nervni sistem koji je napadnut do kraja juna meseca. A od juna meseca će rasteretiti Mars u Blizancima koji vladala cesti, tek onda ćemo imati s Marsom Uranom tu konjunkciju od oko Vidovdana 28.9.30 i on i sam kraj meseca. Dosta saobraćajnih nesreća, gaženja, molim vas, nemojte van pešačko prelaziti ulicu. Ovo važi za starije ljude jer tu će dosta nesreća biti kako kod nas, tako i svetu. Ja govorim onako kako vidim i ono što znam. Ova glava treba da prihvati mnogo informacija, ja vam to plasiram onoliko koliko mogu i koliko ja želim da kažem u tom trenutku, mogu i da ćutim. I ono što želim da kažem, da dani sa 25.6. tako, Vlado, to je srijeda, četvrtak, petak. I pošto je ovo jedna od jako bitnih emisija zbog globalne situacije i dešavanja, ali imamo leto koje je već počelo, i da kažemo još par dana prostatek juna, imamo juli i avgust koji su veoma burni meseci u svetu i kod nas ovde, da kažemo, u Beogradu, i kad su temperature u pitanju, oscilacije, jedna, da kažemo, ta napetost. Samo ću se vratiti
na Marsa i Urana u blizancima u toj konjunkciji, da kažemo, to jeste sve u harmoniji sa Plutonom u znaku Vodolije i bit će u harmoniji s Jupiterom u znaku Lava sa krajem ovog meseca juna. Ali to su i problemi na cestama, to su požari veliki, to su velike neprijatnosti u germanskim zemljama. Ovim putem pozdravljam puno i Hrvatsku, Sloveniju, Ljubljanu, Crnu Goru i sve, da kažemo, zemlje puno pozdravljam. I gotovo da će svaka zemlja biti pod stresom zbog nepogoda, neprijatnosti, a vratit ćemo se na priču za pešake, za motoriste i kad idemo na, recimo, Dunav, Savu, nebitno sada, da kažemo, idemo na Adu, idemo na more, vodite računa, jer će biti davljenja i dosta napete situacije. Ovo je harmoničan aspekt Jupitera i Marsa, koji ima jako srce, ko nema gotovo nikakve probleme, problemi sa alergijama, probleme sa aritmijama, tahikardijama ili bradokardijama, ti ljudi neće ovo leto, da kažemo, imati neke velike probleme. Međutim, globalno, ako lako gledam, problemi su na pomolu, ratovi, nemiri, neprijatnosti i vodite računa zbog same, da kažemo, ove klimatske situacije koje ćemo imati poremećeno i tolikom jula, meseca i avgusta, od previsokih temperatura do kišetina, vetrometina, alergija. Biće napeto dosta za mnoge ljude koji su razdraživi, koji su napeti, pogotovo kad bude bilo to sa punim mesecom. Nije to baš tako prijatno, da znate samo. Mlad mesec u znaku, da kažemo, blizanaca i u znaku raka, on će doneti dosta, da kažemo, prosetljivosti kad je koža u pitanju. Mase vaš će morati da vodi računa na kožu, na osipe, kad putujete, kad idete prema Grčkoj, prema Italiji, prema Francuskoj, prema Turskoj, ali mora da se vodi računa ove godine na kožu, na osipe. Jupiter u znaku Lava prži, on pravi dosta neprijatnosti, koliko god da je dobar, i da će rešiti se krajem meseca mnogima stambeno pitanje, emotivno pitanje, konačno, između Venere i Saturna je lepa harmonija, između Venere i Neptuna je lepa harmonija, opet neke druge su planete disharmonične koje donose neprijatnosti na morima, na rekama i na brodovima, skuteri, gde tu će biti tumbanja, davljenja, raznih nesrećnih okolnosti, jer ja vidim to i zato puno neću da pričam na tu temu. Situacije koje će se rešavati, kao i ova situacija ovog dečka iz ove, da kažemo, što je u školi uradio ovu nesreću u Ribnikaru, to se završava, ali opet mogu da kažem da će mnoge stvari da se privedu u kraju, pa evo sa ovom maletskom Dankom, evo 2 godine se to dete traži, još uvek se ništa ne zna, pa imamo još uvek nerasvetljenih ubistava koji će se rešiti, raščivijati. Ima nekih ljudi u svetu koji su nevini u zatvoru i koji će izaći, da će im pravda biti dostižna. Ima ljudi koji će zaista otići u zatvor, a koji su sada na slobodi. I ovo jesu dani izvršitelja popisa, ako radite na pijaci, ako radite na trgovini, ako nešto dugujete da vam bude u blokadi, da bude blokirano, sabotirano. Već sa Marsom u blizancima, koji je tu prgav, koji je tu oštar, mnogo oštrih reči će biti upućano, tako da ćemo i mi sami, da kažemo, biti oštri, ali sa Plutonom i s Jupiterom u Lavu to ima jednu harmoniju u međuljudskim tim nekim odnosima, ali vodite računa koliko ćete preoštro nekome nešto da kažete. Ovaj Mars u Bika samo da izađe, moram da kažem, bestragam u glave jer je jako težak. Kod radite sa Plutonom niti daje novac kako treba, niti daje ozdravljenje, niti daje mir, džangrizav je. Tako da su ljudi dosta konfliktni i svađalački nastrojeni i praktično dosta je zastoj sa finansijama, praktično više zastoj nego priliv. Kako Venera u Lavu traži ljubav i kako iziskuje jednu situaciju, sve se to pretvara u jednu impulsivnost, tako da te emocije ne idu kako treba da idu, nego idu u konflikt, u svađu, posle ide u kajanje i u kajanje, pa pokajemo se, ali vodite računa, ipak je vreme i posta. Mi hrišćani moramo da vodimo računa, pred nama su dani puni iskušenja i ovo leto je puno iskušenja, da kažemo, i ovog putem i Kosovo puno pozdravljam.
Sve do kraja godine će se mnogo toga raščišćavati, imat ćemo mi ljudi na cestama, isterivanje pravde, Novosađani isto puno pozdravlja, mnoge stvari će se čak i do kraja godine rešiti i raščistiti konačno, posle da kažemo tamo nekog 1. 2. novembra 24. godine. 27. godina je jako teška, jako je rano o tome da pričam, 26. godina je jedna pokretačka godina, iskoristite je do oktobra, novembra maksimalno. A moram da kažem da ove psihogene bolesti će harati tek sa tim mladim mesecom u znaku raka, sazviža te energije. Danas je mesec u Vagi, pa će u Škorpiji sutra već u večernjim intervalima s Marsem u znaku Bika, konflikti među ljudskim odnosima, muško-ženskim odnosima. Pa nastavite na tome da se sklanjate ako sedite u nekom kafiću, pa vam neko nešto dobaci, da ne uđete u svađu, u raspravu, žučnu i u nešto što baš i nije tako dobro, sreda, četvrtak, petak. Što ovako da kažem teški dani za mnoge, ne samo za pojedince. Neću sad ni govoriti da su Škorpije u pitanju bikovi, lajovi, vodolije, to se podrazume, su prvo fiksni znaci sada na meti, dok je Mars u znaku bika. Kad pređe u blizance, rasteretit će ove znakove, pa će drugi znaci, da kažemo, imati problema, a to je blizanac na prvom mestu, što će imati preveliku dozu agresije u sebi, impulsivnosti, prejaku energiju, drugi znak koji će pretrpeti ponekad štete, to je strelac, devica i riba, to je znaci će imati problematiku, kao što sad ima vodolija, bik na neki način, lav i škorpion, pa i samo ovan. I ovo su dani samoubistava. Povedite računa da ako primetite, ako su vaši ukućani u pitanju, vidite da je već depresija, anksioznost u pitanju, dosta pati, nemojte čačkati toliko previše, nego nastavite na tome da pomognete. Mars u blizancima, ne samo što je oštar i što će mnogi iseliti, izlečiti na svetim mestima, počnemo imati onu Veneru u devici koja opaduje, ja lično ne volim. Ona baš i toliko i nije za ljubav, ona toliko nije za taj neki emotivni status, to je recimo tokom jula meseca, ali tu negde se neke stvari mogu rešiti. Da se temeljno naprave stvari koje sada želite ovo leto, temeljno sve pretresite, ako je u pitanju stambeni prostor, potpisujete ugovor, dižete kredit, dobro razmislite, ne brzite, ne donosite odluke koje sutra mogu da vas koštaju mnogo neprijatnosti. Ono znakove koje moram da pripremim na napeto leto je znak ribe na prvo mesto, znak strelca, znak blizanaca, bez obzira što je blizancu sada zaštitnički Jupiter okrenut u znaku lava i Uran je u blizancima Mars. Mars i Uran kad god su sudaru uvek je eksplozija u pitanju, znači u nama i vidimo eksplozije u raznim, da kažemo, mestima, krajevima, da eksplodira nešto i da gori nešto. Eto, to su neka dešavanja da je ovo leto jako teško i da nikad teže neće biti novo 26. godine koje će obeležiti dosta tragedije, stradanja i neprijatnih događaja. Saobraćajnih nesreća ne brzajte i u Crnoj Gori mnogo će tu dešavanja biti, ne samo lepih, ima tu i loših dešavanja. Svaka zemlja, htela sam da kažem, će pretrpeti mnogo neprijatnosti. Tako da znate. Mi smo morali da uđemo unutra da se povučem zbog same koncentracije, jer ja ću kasnije ovih dana pričati neke druge teme, ne samo globalne teme. Ono nešto što ja izbegavam, ali kada vidim da dolaze teški dani, da za neke zemlje koje će ispaštati ili imati neku turbulenciju, ja odmah se oglasim i odmah negde gledam da vam napomenem. Vi znate da ja tako radim etapno, da uvek leto volim da upozorim, pogotovo mlad svet, i mlad svet upozoravam i sada. Mladu decu koje mogu dobijati batine od stranih lica, mogu imati problema da će biti toga sve više i više. Čuvajte male bebice sada, su osetljive, prosetljive, jer će mnoge ustanove kao Tiršova, kao Institut majke i dete, imati pune ruke posla. Kad idete na more, kad je Crna Gora u pitanju, Hrvatska, Albanija, znači taj deo, isto tu povedite računa, a ovo je proces sada zapaljenski proces, recimo desnih zuba, ovnovi sad mogu imati razne turbulencije, problematiku, prolaznog je karaktera, sad je sve u kvadraturi sa suncem u znaku raka od 21. juna.
do 23. jula, dok ne uđe sunce u lava, rakovi i ovnovi će malo biti, da kažemo, i tamo i ovamo, osim ako imate Mars u blizancima, podići će vas. Ako imate druge planete u znaku ovna, podići će vas to, ako je recimo Jupiter u ovnu, podići će ovaj Jupiter u lavu, ali će malo iritantno biti sunce u znaku raka, gde opet ulaganje u kuću, nerviranje, napetost, ali sve to prolaznog karaktera. Bikovi će se malo rasteretiti napete situacije, pa će početi da dišu, da dolaze do boljih priliva i boljih finansija. Blizanci će sijati u punom, da kažemo, cvetu svega, ali povedite računa na preveliku vašu impulsivnost tokom leta, pogotovo jula meseca. Finansije će se popraviti, kako da ne. Što se tiče rakova, rakovi će konačno da se rasterete svih napetih situacija i ući ćete u mnogo bolje finansije, pregovore i dogovore. Vi sad koje imate, lavovi će imati dosta neprijatnosti sa krajem meseca i sa prvom polovinom, da kažemo, jula meseca. Koliko god da je Jupiter u vašem znaku, on zna i da širi probleme i da neke stvari idu protiv vas. Ovi dani su jako teški, pa povedite računa na finansije, kasnije će se to popravljati. Sad, brka kapa i da kad se popravlja, imat ćete neprijatnosti na drugim mestima. Devica će izaći iz jedne napete situacije i to mi se sviđa. Sad suncem, ulaskom Merkura posle znaku lava, povedite računa, ne brzajte u komunikaciji, da ne pogrešite u nečemu, da ne kažete nešto što je netačno, pa da se nešto ne okrene protiv vas tokom jula meseca. Mnogo bolje finansije i mnogo bolja energija vam stiže i bolja emotivna situacija, sklad unutar vas i sklad prema drugima, srećno. Vage će imati dosta napet mesec, pogotovo druga polovina jula meseca kad su finansije u pitanju i kad je emotivna situacija u pitanju i poslovna, pa nećete moći nekako sve da uskladite. Ja savjetujem da se malo odmorite. Jupiter ulazi u 11. kuću koja vas štiti, Venera je još uvek tu, Mars će ući u blizancima i to će vas jedino spasiti u ovim, da kažemo, napetim danima. Mars je opet tu da vas zaštiti, ali tamo ako se pripazite, govorit ćemo posle kad dođe Mars sa znaku raka. Emotivna situacija kod mnogih vaga će biti stabilna, finansijska će biti klackalica. Tek u julu, kasnije, drugoj polovini ili pred kraj će biti mnogo bolje. Srećno. Škorpioni će izaći iz jedne napete situacije, finansije se popravljaju, bolje dešavanja će biti za sve škorpije, možete biti svaljivi ova 2-3 dana u kontinuitetu, povedite računa i da budete skloni malo prekladama, povredama, virusnim infekcijama, proznog karaktera. Finansije ćete imati mnogo dobre tokom jula i emotivna situacija će se mnogi popraviti škorpiona, pa srećno. Srećevi će imati napetu situaciju kad su finansije u pitanju, više rashoda nego prihoda, ali druga polovina jula vam je fantastična. Vi ćete kasnije morati da vodite računa kad uđe Mars u blizance, jer vaš partijski odnosi, vi koji ste u braku, u dugoj vezi, možete sada da poljuljate odnos da baš ovo leto vam bude prekretnica, ili je uranje u blizancima, tako da će se mnogi srećevi razvoditi, rastajati konačno, neki tek ženiti, udavati, koji su jako dugo single, znači oni koji su dugo u brakovima već imaju problem odavno. Moram da kažem da ovo može da eskalira. Ne volim tako da kažem, ali to je što je. I srećevi će imati kasnije dosta novca i dosta dobru energiju. Juli mesec je dobar mesec za vas, pa srećno vam bilo. Što se tiče Jarčeva, Jarčevi će imati jako napetu situaciju sa opozicijom na 180 stepeni, kako sunce, kako Merkur, povedite računa. Ne pravite sebi neprijatelje, možete biti razotkriveni u nekim stvarima, sad u nekom, da kažemo, narednom periodu, može malo više da vam reakcija bude impulsivna i da imate neka očekivanja koje su krajnje nerealna. A što se tiče posla, imat ćete promenjivu situaciju, dosta rashoda, tek u drugoj polovini jula Jarčevima se popravlja finansijska situacija. Zdravstvena i psihološka može biti kritična s vremena na vreme. Za žene u znaku Jarca povedite malo računa na psihu i na ginekološki i na genitalije. Srećno. Sami Jarčevi, ponovit ću, i sami Jarculje mogu sada imati izazova puno na emotivnom planu tokom ovog leta i poznak Jarca i finansije ćete imati pomoć više drugih,
vaše zarade te kasnije kreću. Vi povedite malo računa sa Marsom u znaku Blizanaca, to je vama optimalni kvadrat, šta ćete kome da kažete ili šta ste od ranije rekli, pa sada stiže kao neka vrsta, da kažemo, kazne, kaznenih poena i naplate. Za neke jarčeve će ovo biti pod tim optimalnim kvadratom i najberičetniji, da kažemo, period. Srećno! Za moje drage vodolije, Mars u Blizancima kako bude ušao, on će rasteretiti mnoge vodolije od napete situacije upravo ovog Marsa u Biku koji kvadratu sa našim Plutonom u znaku Vodolije, tako da će Vodolije sa krajem ovoga meseca dobiti bolje zdravlje, bolju energiju. Mars u Biku koči, ne dozvoljava čak ni novac da dođe na vreme i napeto daje da eskaliramo na svim poljima. No, kako se ove planete šaltaju? Jupiter ulazi u 7. kuću u polje javnosti, popularnosti, u polju poslovanja, kako ulazi, da kažemo, tu i Mars u Blizancima, jedno rasrećenje Vodolija, zna koja je zaslužila niz godina, koja je imala nebrane probleme, rasterećuje se ovaj period za mnoge Vodolije, leto je ključno za brak, za udaju, za čak i širenje porodice, vi da čak i možete ostati trudne ili muškarci da čak i planirate brak i da prosto ostvarite se na svim poljima. Za kupovinu nekretnine, čak i za nagradne igre Vodolije igrajte, ali ovo je najberičetniji period, mora da priznam za znak i poznak Vodolije. Dok je god Mars u Biku do kraja meseca napetost, kao što napeti dani mogu biti sutra i preko sutra, to je znači srijeda, četvrtak i petak i posle se izlazi iz te jedne, da kažemo, prenapete situacije. Vodolije koje su zauzete u braku, stabilizovat će se situacije, Vodolije koje će tek ući u vezu, oni će ući u nešto pravo i to mi se sviđa. Vodolije koje su sad u besparici, u potraživanju posla, bit će stabilna situacija. Sad ćemo preći na ribe. Ono što hoću da kažem, ribe su pod sunce u znaku Raka ušli u jedan dobar beričetan period, ali isto tako ribe zbog samog Marsa u znaku Blizanaca koji počinje sa krajem ovoga meseca moraju da vode računa na finansijski deo. Mars i Uran uvek kažu vodi računa gde ti ide novac, a onda nagrada, ajde da kažemo, tokom avgusta meseca za ribe ide tako što će mnoge ribe u avgustu da se finansijski stabilizuju, juli će biti težak i promenjiv, pogotovo druga polovina jula meseca, a već avgust je za znak i poznak ribe jako beričetan. Nekako nećete vi da terate ništa, sve ide vama na ruku. Što se tiče ljubavne situacije kod slobodnih riba iz avgusta će biti kudi kamo stabilnije ovo leto, a moglo je sad biti ovako i onako, da kažemo, jedna ljuljaška. Povedite računa na kožu, na osipe i na alergiju. To je ono što mogu da upozorim znak i poznak riba. I financije, rekao sam već u avgustu, juli, tamo druga polovina, sam kraj jula će doneti svim ribama jedan, da kažemo, beričet i jedan vidljivi napredak. Što se tiče sadašnje situacije, svi znaci sa Marsem u znaku Blizanaca, ovako da vam kažem, je jedna dobra energija, prvo za Ovna, jer Marsem vladam Ovan, Škorpija, rasterećuje se na prvo mesto Ovan iz jedne napete situacije, na drugo mesto Vodolija, zbog samo pete kuće, na treće mesto se rasterećuje Vaga i poznak Vage, na četvrtom mesto Blizanac i poznak Blizanaca, znači da će se dosta putovati, druženja i da će finansije biti odrešene i da su ovo i lutrijske nagrade, kocke, kladionice, šta god, kako god, i druženja i jedna energija koja više nije ukočena. Znaci koji će još izaći iz problema je Škorpion, Strelac će ući u problematiku, kako da ne, Mars je u poziciji na 180 stepeni, ribe da povedu računa, kako sam rekla, u prvoj polovini jula meseca, od druge polovine avgust je rasterećenje i kad uđe u Mars u Raka. Znak koji mora da pazi je Devica, jer Mars je u Blizancima, to vama ne prija, pa ćete povremeno biti prehlađeni, možda impulsivni, pa povedite računa kako ćete se ponašati sa ukućanima, na poslu, papirima,
ni kako ćete to nekako hendlovati, jer Mars je ipak u kvadratu sa vašim suncem, a i Uran je u blizancima, tako da sam kraj juna meseca je napet kod devica. Ovakva situacija će se odvijati dobro, vama sunce u znaku raka prija, Merkur u znaku raka vam prija, kad uđe u lava malo je napetije, ali opet kažem srećne okolnosti su sunca u znaku raka i da kažemo samo Plutona koji je tu u znaku Vodolije, pa je to harmonija sa vašim suncem, ali Mars u blizancima i Uran baš nisu tako harmonični, pa povedite tu malo računa. Za Device sam rekla, Vage sam rekla, Škorpije, Srečeve, Jačeve, Vodolije, sve znake, ali sam sad onako izvukla da bi znali, matematika neba je takva da 3 znaka moraju da trpe mesec dana problematiku na nebu. Kad je ušla sunce znak raka, trpi Ovan, trpi Vaga, trpi Jarac. I povremeno sam rak, zašto? Što je Saturn u ovnu i Neptun u ovnu. U sledećem mesecu zna se od 23. jula, trpi Vodolija, trpi Bik, trpi Škorpija. I tako da sva 3 znaka uvek idu, što se kaže povremeno, to neprijatnosti, možda svađe, napetosti, konflikti, neke lažne optužbe i tako dalje. No, dokle god je Merkur i Neptun u kvadratu, to su dani udesa, nesreća, tuča, svađa, neprijatnih događaja, dosta kuća će ići u paljevinu ili da procurivam nešto u stanu i tako dalje. Merkur je ipak u znaku raka, a rak je stariji ljudi, rak je starija kuća, sve što je nešto staro, nešto se stalno mora popravljati. Pa se savetuje da vodite računa kad idete na more, kad idete na reku, kad idete na Adu, gde god da živite, povedite malo računa na vaše zdravlje. Možete da odete negde da sada budete konkretno nezadovoljni nekim apartmanom ili ljudima koji su tu oko vas, pa da se posvađate i tako dalje. Znači, ovo su dani malo napetiji i ono što želim da kažem da cijela ova nedelja je jako napeta za sve zemlje i za ovde za nas. Dešavanja, struja, voda, restrikcije razne, Novi Sad, Beograd, Novi Beograd, Lazarevac i tako da kažemo, to su ta Zvezdara, Palilula, ovaj gornji deo. Povremena dešavanja koja su u vidu struje, vode ili šahta se otvori, povedite računa. Gužve na granicama, tu će biti napetost, ove godine je ipak Mars i Uran u znaku blizanaca. Dosta će ljudi biti, da kažemo, na cestama, kako ovde kod nas, tako i svetu. Ovo na nebo jeste, 3. kuća je aktivna, s Jupiterom u lavu će imati dobru harmoniju, pa mi se to i sviđa da će se u svoj toj nekoj nelagodi, neprijatnim rečima ili naći harmonija i jedan, da kažemo, balans. Večeras je mesec u znaku Vage, još uvek je prisutan. Nije on sada da se kockate, da nešto očekujete, neke parice, jer meseci Venera jesu u lepom trigonu, u sekstilu, ali nelagoda je. A sad ću vam reći zašto. Što je Merkur u znaku raka, pa je trenutno napao meseca u znaku Vage, da je Merkur u lavu, ovo bi bio idealan dan sa mnoge. No, o tome ćemo pričati, bit će lepih dana za sve zodijačke znakove, za sve generacije, tako da će mnoge generacije prodisati u narednom periodu s krajem ovog meseca. Iskoristite priliku na poslovnom planu ili bilo kom planu, emotivnom, zdravstvenom, idete u manastir i selite se u džamiju ili ako ste katolik, kako god. I ovo su dani, da kažemo, kada se moramo krenuti Gospodu Bogu, da nas isceli od patnje i svih mogućih neprijatnih situacija. Dragi moji, to bi bilo to, ovo je globalna emisija za globalna, da kažemo, dešavanja preko leta. Ovo će leto biti jako teško i samom gradu Beogradu, pa to nam je što nam je, sve ćemo to progurati, pa idemo svi u nove pobede. Sledeća moja prognoza će biti, da kažem, nešto i ova nedelja, ako Bog da, ako budem imala vremena ili naredne, ali ću ići u nekom kontinuitetu, pa ćete biti upućeni u mnogo toga. Srećno do mog sledećeg uključenja.